Veliki pozdrav youtuber, dobrodošli u novi epizod na ovom kanalu. Danas igramo, kao što vidite, zadnji put igramo u igricu. Možda zadnja igrica na ovom kanalu. Zadnji put. Ski prevoz. Svijetci. Parkirali smo se na nezgodno stavlje. Opa, ovaj neki komandant, šta je? Znači, idemo, obavno stavite like na ovom videu, da podržite ovaj kraj. Evo ga, to. To vanje. Ljudi, pada kiša. Neće vreme da se stiša. Bukvalno samo vas. Reći ovi budala neka vozi ko autobus baš. Mm.
Uspete, vi ste na redu da uđete u ovaj bus. Dobro je da ništa nije bugovalo, zato sam srećna. Zato što ova igrica baguje. A, da, igrica baguje tak da se ne obarizi ritem. Idemo mi lagano, idemo. Sin, level. Stigli smo do sin, ove. Vama je lijepo sad dok vi gledate ovaj video, ja moram da snimim, da izmontiram, da instaliram FNAF 2 i da krenem u igru. Ajde ljudi, ajde ljudi! Idemo lagano. Kak se to lepo posadilo. Posta da je s nama, na igram sa vama. Aj kako like ako vam sviđa video i ovaj subscribe na ovaj video. Like na ovaj video. Like, ako ne bacite like, doći ćemo i ubit ćemo vas. Lol, koji sam ja smrat. Prdim. Lol, retard. Lol. Moram posle da izmontiram. Ne, gledaj gore, dole, brate, ovaj se je okrenuo ka mostu da ga šilji. Zabijaš se još malo u banderu. Vidj sad, kako možeš tako da vozi i da gleda na stran. Opet bio sudar, ali nema veze, zato što će tu i Maja da popravi.
Ovo je nestalo i pojavilo samo iz nekog razloga. Ali ne znam, ova igrica je jako čudna. Zašto se stalno sudaram? Ljudi, napišite. Da bi vi meni dali da ja vozim Aptus. Ja istrujem, idemo brrrm, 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 brrrm. Koliko dugo putujem za sad, ja sam mislila da ćemo stići do starta, ali nismo. Wow, sudar, o, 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 o. Ajde, ajde, upajte, djeca. Tada uključim. Lagano. Ljudi, izvinite, duže bi ja snimala, ali ne mogu zato što trebam da izmontiram klip. Traje negdje oko sat vremena. Dok se ovo izmontira, pa da ja instaliram igricu, sve to. I mi se vidimo u nekoj od sljedećih.